Neka probaju ljudi na ulici. Nasmej se nekome kad nekome nešto kažeš. Automatski ćeš dobiti osmeh nazad. Zato što ljudi to vole, prija, lepo im je. Ali ti ako što ima dosta ljudi koji su u tom nekom fazonu bespotrebno, ja niti kriva za to što ti se dešava, niti imam veze sa tim, zašto moram da trpim tu negativnu energiju? Nema potrebe. Jel su meni sve ovce na broju? Verujte mi da nisu. Ali da li imam osmeh? Naravno. Nije to lažni osmeh za druge ljude. Ne, to je moje oružje da ja proguram taj dan što bolje i što jače. Neću da pustim da šta god da mi se dešava i ružno, jer kad sam imala taj neuspešni pokušaj, ja sam stvarno bila zombi. Mesec dana. Ok, koliko ti treba da prođeš kroz neki težak period? 5 dana, nedelju, zavisi kroz šta prolaziš. I onda smo završili. Onda, ok, ajmo, idemo dalje, šta možemo da uradimo. Znači, kaže, ja nemoj da odustaješ. Ko priča o odustajanju, meni samo potrebno vreme da se oporavim. Da negde zalečim, što kažemo, rane i da onda krenem u boj ponovo. Jer koliko god to negde sa